Hvala i vama i Fudbalskom savezu i vama lično što ste došli u Pirot. Mi pokušavamo da Pirot bude sportsko-rekreativni centar ovog dela Srbije i da u sportsku infrastrukturu i objekte i za profesionalni futbol i sport i za rekreativni uložemo dosta novca u poslednje vreme, verovatno ste imali priliku da vidite. Nadam se da ste zadovoljni uslovima koji sigurno u narednom periodu mogu da budu bolji, bar kad je u pitanju sam objekat gradskog stadiona. Ali je takođe interesantno da osim reprezentacije u futbolu i dana je u Pirotu dosta sportista, što mi je veoma drago. Održava se jedan značajan turnir u tenisu gde imamo predstavnike preko 20 zemalja trenutno u Pirotu. Za vikend je državno prvenstvo u judovu za mlađe kategorije, prošlog vikenda je bilo u ritmičkoj gimnastici. Na putu ka Turskoj bila je ovde i reprezentacija u karateu. Dakle, ima dosta sportista u Pirotu, što svedoči da napor koji smo uložili u proteklim godinama na razvoj sportske infrastrukture, smeštenih kapaciteta, ugostiteljskih objekata, daje rezultate. Vama hvala još jednom, nadam se da nije ovo poslednji put. Imate otvoren poziv da kad god imate potrebe dođete u Pirot na pripreme, a nadam se dobrom rezultatu u Sofiji. Hvala selektore, evo.